Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas imam brašno, napravit ću jedno predivno pecivo koje se brzo priprema. Idealno je za doručak ili za večeru. Sigurna sam da ćete da probate, zato ostanite sa mnom i pogledajte. Treba nam 300 ml mlakog mleka. Dodat ću kvasac. Imam suvi kvasac 8 grama, a možete 30 grama svežeg. Jednu kašičicu šećera. I malo brašna i čekamo kvasac 5 minuta da nadođe. U nadošli kvasac dodat ću brašno. Pripremila sam 500 grama. Jednu punu kašičicu soli. Dodat ću malo ulja, ovdje ima 50 ml. To je sve što nam je potrebno za testo. Sad ću samo postepeno da dodajem pomalo brašna da zamesim jedno fino, meko testo. Stavit ću malo brašna preko stola pa ćemo fino, lepo testo da umesimo. Dovoljno je brašna, više neću da dodajem. Evo kako je fino mekano. Stavit ću u vanglicu, pokriću folijom i krpom i čekamo samo da jednom naraste. Sad kad je testo naraslo, treba nam 200 grama čedar sira, ovdje ima 200 grama gaude, a ovdje ima 150 grama putera i malo seckanog peršuna, ovako da nam bude kremasto. I sad možemo da razvučemo testo u jednu tanku koru. Malo brašna preko stola da se testo ne zalepi. Razvučemo koru tanko u jednom pravouglavnom obliku. Evo koliko je kora tanka. Znači ovdje ima 150 grama putera otopljenog i malo seckanog peršuna. I premažemo sve to preko cele kore. Stavljamo sir preko. Jako jedno lijepo pecivo, ukusno zbog ovog sira. Ovdje ima dve vrste sira i ovaj puter. Kad se to bude ispeklo sve i otopilo, vidjet ćete predivno jedno pecivo koje deca puno vole. Sad kad sam fino rasporedila ovaj sir, krenemo lepo od početka i krenemo da pravimo jedan veliki rolet. Malo zatežemo kao štrudlu. Malo dodatno razvučemo, malo brašna stavimo preko da se ne lepi. Sad uzmite oštar nož i sečemo ovako na prilike. E tako. Samo nemojte da stiskate kako bi sir lepo ostao unutra. Ređemo u pleh, čekamo 15 minuta da testo malo naraste, a onda ćemo da pečemo na 200 stepeni 20 do 25 minuta. Samo lagano pritisnite da se malo spuste dole. I pokriću krpom, čekamo 15 minuta da narastu, a onda ćemo da ih pečemo. Taman se malo prohladilo, pogledajte kako je to fino i krckavo.
ukus predivan, osjeća se i putar i peršun, a pogotovo ovaj čedar sir. Predivno je jedno pecivo koje se brzo priprema na jednostavan i brz način. Navikli smo da pravimo božiće sa pizza nadevom, ovo je nešto drugačije. Čedar sir daje poseban ukus. Pišite mi u komentarima ukoliko budete probali. Sve vas puno pozdravlja, vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.